Pozdravim u ime Nove Srbije. Videli ste i sami, juče smo imali niz manifestacija. Beograd je to najbolje osetio. Makron je bio u Beogradu uz veliku najavu, uz veliku feštu, uz veliku reklamu i uz veliki broj juče autobusa koji su opet sendičare morali da pozovu u pomoć na Kalemegdan. Sendičari su došli, odradili svoj posao. Makron je raznežio njihova srca, govorio im ono što vole da čuju i sve to teklo onako kako ide u Vučićevim reality show, gde on, na primer, razneži narod, pokaže narod da dobija podršku od nekih važnih ljudi u svetu, kao što je mislio i s Putinom da uradi, pa nije uspeo. I to se tako završilo i gde smo imali njihovu razmenu, gde su jedan drugom delili komplimente, a narod to do besvesti pozdravlja aplauzima i jednostavno priča o prijateljstvu Srbije i Francuske i tako dalje. Naravno, Makron je posetio i grob Milunke Savić da bi Srbe dirnuo u srce tamo gde su jednostavno najosjetljiviji, da pokaže to veliku ljubav Francuske prema Srbiji. Tu ljubav nismo videli na proslavi u Parizu, koja je bila nedavno, već je tamo bio jedan ponižavajući odnos Makrona prema Srbiji, ali sada je, evo, sve se to popravilo i ispravilo. Objasnio je da duguje Francuska mnogo mučeničkoj Srbiji, koja je učinila za Evropu, za sve njih puno, a mi smo samo očekivali da još nešto kaže. Za Srbiju veoma važno. Ne da nam priča da smo mi jedan mučenički narod koji je razuman i koji će evo dostojanstveno prihvatiti neke odluke koje mora da prihvati, a to je najverovatnije gubljenje Kosova. Nije, on bi bio veliki prijatelj Srbije da je na kraju ponovio, Francuska će preispitati odluku o nezavisnosti Kosova. To je bilo dovoljno. A ne neka silna ljubav, neka ljubav. Ljubav je nešto drugo, a odluke zvanične su nešto što mora se poštuje u svetu. On podržava nezavisno Kosovo. A nama priča o ljubavi, o tome da je on srećan što je u Srbiji i tako dalje, ali eto, mi smo veliki narod, dostojanstven narod, koji će mora da primi još neki svoj poraz. Naravno, došao je da uzme nam veliki posao metro u Beogradu. Naravno, Zorana je to obećala i Kinezima. Bez tendera, bez ičega, slobodnom pogodbom, da će sigurno da nas ojade kroz tu investiciju. Svako bi došao za 5 milijardi eura. Uzeo je aerodrom, koji nismo smeli da damo Rusima, mada su Rusi insistirali na tome. Uzeo je komercijalnu banku, uzeo je mnogo što šta. Od tih velikih investicija, naravno, uzeće i sada metro i kako će završiti svoju posetu. Vratit će se svom narodu koji ga ne podržava, koji mu je zviždao na vojnoj paradi, da pokaže da tamo u nekoj Srbiji je on došao i rekao istinu tom narodu, a narod ga mu je aplaudirao do besvesti. I da prikaže eto kako ga neko ceni i da je on vrlo uticajan u Evropi, da ima autoritet, da može da završi neke posete. Toliko o poseti, ja ne bih želeo dalje. Bitna je bila ona poseta koja se održavala u najužem krugu. Šta je on rekao? On jednim gestom nije pokazao da podržava Srbiju, da Kosovo mora da ispuni svoje obaveze, da Srbija ne sme da da Kosovo da bude nezavisna država, da niko u Srbiji to ne sme da potpiše. Evropa, koja će tobože vršiti dubinske promene,
A posle dubinskih promjena, kad se završe, stavit će u razmatranje i prijem Srbije u Evropsku uniju. Ovo zamlačivanje koje traje već 20 godina, od 2000. godine pa nadalje, produžit će se sigurno još jedno 10-20 godina, a u tom vremenu Srbija će izgubiti sve, otvorila je tržište za strane robe, izgubit će građane, izgubit će one najpismenije, najobrazovanije koji će otići po toj Evropi i svetu, razići se. Srbija se polako prazni, svi od ove velike lepote i dobrote beže. Zašto? Pa naravno traže bolje, ovdje ne možda prežive. Vučić nam piše pisma, da mi njega ne razumemo, mi njega sasvim dobro razumemo. A on zaboravlja da on 7 godina vrši vlast i on još uvijek kritikuje neke pre njega. A ni jednu odluku koja je donešena pre njega nije poništio. Ako nešto ne valja, poništimo to i u vladi i u parlamentu, opozovimo tu odluku i donesimo novu. Sad bih govorio o jednoj drugoj temi koja je vrlo interesantna. Najavljuju se te velike investicije ponovo u Srbiji, ponovo bez tendera kao i sve prethodne što su bile, hvatajući se za neke međudržavne ugovore koji su tajna države. Pa šta je tajna kad ovaj narod to mora da plaća? Mi, za vreme mog ministarskog mandata, nijednu tajnu nismo imali. Ja sam morao svaki ugovor da prezentiram javnosti, da ga prikažem i stavim na internet. Šta je ovo danas? Sve su tajni ugovori, a svi su puta dva od realnih cena. Ko će to da plati i ko uzima razliku? Otkud cifra 5 milijardi metara? Koji još nije projektovan. Znači, kad se isprojektuje, raspiše se tender, pa možda Kinezi budu povoljni, možda se jave još neke druge kompanije i tako dalje. I naravno, mi ćemo izabrati ko je najpovoljniji, ko daje najpovoljnije uslove u čitavom tom poslu. Ovde u Srbiji su najavljene bile velike investicije. Fiat, najveća investicija. Bruto nacionalni dohodak se znatno popravio dolaskom Fiata, izvozom automobila i o tome se mnogo pričalo. Danas Fiat je zatvorio svoj kapije do nove godine. Ljut i razočaran što je ova vlada koja je suvlasnik u Fiatu 33% uvezla preko raznih grupa Škodina vozila za sve državne organe u vrednosti od 100 miliona eura, a nijedno Fiatovo vozilo nije kupilo. I policija, i ministarstvo za rad, socijalna pitanja, inspekcijske službe, svi su uvezli Škodina vozila. Ljud Fiat zatvorio je kapije i pitanje da će i dalje nastaviti, a to je bila velika investicija, ogromno ulaganje u Fiata, tražili su i autoput, tražili su Heliodrom, tražili su 100 stvari koje su morali da ispunilo, sve je Srbija ispunila o svom trošku i na kraju posao je pao. Srbija je od predsjednika lično dobila da dolazi kralj mesa u Srbiju, Tenis. 4 miliona svinja. Posao kreće, data zemlja, određeno sve. Posao je pao, Tenis je otišao, nigde ga više niko i ne pominje. Ovdje se govorilo o toliko velikim investicijama koje su ispalile i nestale. Ostali smo, seckamo kablove, da lijemo gume koje niko ne dozvoljava u Evropi i da pravimo neke prljave tehnologije koje Evropa želi da izbaci iz svojih sredina. Velika priča sa prodajom PKB-a. Svi su se učutali, niko je više ne pominjao. Veliki projekat Beograda na vodi, kad se zakopa, haos. Velike kreditne linije za autoputeve, kad se zakopa, haos.
I naravno, ovde su najavljene prodaje aerodroma koja će biti čudo u Srbiji. Pokazalo se da to nije u redu. Air Srbija koja je najavljena ovde, to je predsednik pravio takve fešte sa tim. Ja slučajno sam gledao onaj Insider, i to pogledajte i povideće, sve će vam biti jasno. To je takav kriminal, da su takvi krediti, takva zaduženja. Tu se više ne zna šta se radi, ko treba da ide u zatvor, ko da odgovara, ko je šta potpisivo, opšti haos. E sad je na redu JAT Tehnika. Jedna izuzetno dobra firma u Srbiji, pošto sam bio njima ministar godinama, a i za aerodrom, poznajem problematiku za svim dobro. I to će sad u bescenje da se negde utvori. Srbija pod Vučićem je na rasprodaji. Ovde dođe neko, održi nam lep govor, ovi sendičari aplaudiraju, luduju malo, dođe 700 autobusa, 1000 autobusa. Pa za Macron, treba da se dovede za Macrona 700-800 autobusa iz Surdulice, iz Hana, iz nekih mesta. Pa da, Beogradani nisu došli da pozdrave Macronu. Išao je na groblje, palio tamo sveće, nosio sveće. To bi Beogradani pozdravili. Mora se dovoditi ta publika. Znači, Vučić i budućnost Srbije su Srbiju potpuno uništili i razorili. Ove velike investicije koje su najavljene, mnoge, evo, ja sam ovde nabrojao, su propale i otišli u zapad. Ljudi koji dolaze ozbiljni iz polja, pitanje da li se normalno. Kad su čuli posle poplava da 33% Beograda nema kanalizacija, mi gradimo gondolu, mi gradimo silne tamo ludorije, Vesić tamo kao veliki gradice, črči nešto, sam se udisao, fontane, ovde fontana, ovde fontana, to je bitno. Ljudi, kanalizacija, osnovno u 21. veku, Vesiću kanalizacija, zasuči rukave, ne si radi tamo neke šakte, gumi, nešto. Ljudi, mi smo u velikom problemu. I zato rečeno je iz ministarstva poljoprivrede pitanje malinara rešeno. Svi zato. Ljudi danas počinju štrajk glađu. Informer slavi, igra sa klupom, on je glavni prerađivač, izvođač. Malina u prodaji 100 grama skuplje nego kilogram u otkupu. U čemu je problem? Zašto mora zarada baš 10 puta? I na višnji, i na svemu ostalom, bit će sad i na šljivi, i na grožđu, i na svemu. Od čega seljak da preživi? Meso, svi problemi koje smo videli, jednostavno, Srbiju su potpuno razorili i uništili. Vučić priča priču da su bitne IT tehnologije. Priroda nije bitna. U svetu nije to baš neki. Srbija živi od poljoprivrede, poljoprivredna zemlja. I propadamo. Zato što mafija izvozi i prodaje i uzima znoj i muku seljaka. Zašto akcize na naftu za poljoprivredu? I to smo tražili, Nova Srbija insistira na tome da to ukine. Zašto akcize na struju? I to mora da se ukine. Zašto lažni kurs dinara, gde Srbija gubi u izvozu i nema izvoza, a uvoz raste 10 puta? Zašto ne podržimo akciju Kupujmo domaće? Mnoge zemlje su zaštitile svoju proizvodnju kupovinom domaćih proizvoda i tako stale na noge. Kod nas ne kupuje niko doma. Zašto su malinari ponovo prevareni? Zašto se dozvoljava mafiji da raspolaže srpskim velikim resursom malinu? Onaj Krezubi iz Informera, on tamo nešto glumi, privatni avioni, kamioni, helikopteri, žurke, ludorija, a seljak ne može preživiti. Zašto ne dozvole seljaku
vlada, da svako udruženje seljaka samo nađe izvoz. Zašto mora vlada da odobri izvoz, a kaže vlada neće da se meša u cenu otkupa? Pa pustite nas da izvozimo, pustite nas da mi pakujemo sami, pustite nas da mi prodajemo marketima po nekim cenama pogodnijim i tako dalje. Dali ste izvozne dozvole prerađivačima u užem krugu i prvenstveno ljudima koji se ne bave proizvodnjom, a proizvođačima ste to pravo zabranili i ukinuli. I tu je sam problem. Zašto se prodaje Komercijalna banka Francuzima kao najveća trenutno srpska jedina banka koja je ostala? Zar ne može Srbija da ima jednu svoju narodnu srpsku nacionalnu banku koja će držati državne depozite i finansirati razvoj države, a prvenstveno poljoprivrede? Zato što neko hoće da nas ostavi bez jedne banke. To je ona Dinkićeva politika koja je krenula. Uzmi banke, uništi industriju, što je i urađeno, nekad smo imali ministarstvo industrije, razbij privredu, uništi kargo centre, pak centre i sve ostalo, i onda pusti Srbiju, neka radi kao prosta razna snaga i da zarađuje samo na svojoj proizvodnji i neka prodaje u Gajbi i naravno u Džaku i tu je kraj Srbije. Prema tome, da je Vučić samo pola sredstava i svoje kampanje Budućnost Srbije opredelio za malinare, podsticaj proizvodnje, oni bi bili prezadovoljni. Ona suluda jučerska kampanja sa Makronom, ono ludovanje, aplaudiranje, onaj šou koji je održan dva predsednika, pa ono ili je velika ljubav ili nešto onda ima. Ja ne znam, ali ono mi ne liči na dva ozbiljna državnika kad stanu da se obrate jednom narodu koji propada, koji gubi deo teritorije. Ja očekujem da nam on kaže mišljenje Francuske i zato i kaže šta je trebao da nam saopšti, da preispita odluku o Kosovu. A ne da nam on recituje disa, da nam priča tamo nešto. Znamo mi, sve mi znamo, nismo mi mali. Ovde kogod dođe, maže nas, slaže nas, tapše nas, aplaudira, dođe nam posle glave. Prema tome, Vučić nije dorastao da vodi Srbiju. On nije dorastao da bude predsednik. On je jedan cirkuzant koji voli te cirkuske zabave. On je čovek rođen za šatru. I tu mu je budućnost. On će u budućnosti biti dobar možda šatrađija, vašere, šabački, ovo, guča. To je njegov resurs. Cemičari i ostala publika njegova koja dolazi, aplaudira. On sad srećan, uzvraća, zahvaljuje se. A ovaj nas masti, aplaudira, a ovamo nas reže ko žilet. Gde treba? I dosta je cirkusa. Kad budu izbori, razmislite, ovde treba neko ko će da lupi šakom o sto i ovu zemlju dovede pravila igre gde će institucije doći u prvi plan, gde će vlada biti od autoriteta, donositi određene odluke, gde će parlament biti svetinja i gde će se sve u tom krugu završavati. Predsednik će biti protokol, da se šećka, pozdravlja, maše, smeška, sad da mu ne vodimo servičare, da ne pravi cirkuske zabave, nego da bude ozbiljan predsednik ako možda bude. Evo, ja ne vidim Srbiju da izađe iz krize, dok ne da Bog da ovaj Novak Đoković prestane da se bavi tenisom, da postane ozbiljan predsednik Srbije i da povede u Srbiju na pravi put. Čovek od autoriteta, čovjek dostojanstven da povede Srbiju ka boljem putu. Dok Nole ne dođe na čelo Srbije, to moramo svi da se potrudimo, ova će Srbija biti cirkuska zabava za ovaj jadni ispaćeni narod. Ima neko pitanje? Evo.